Samo u proteklih mjesec dana u screening programu ranog otkrića raka dojke učestvovalo je preko 300 žena sa područja opštine Bajna Bašta. S obzirom da u Domu zdravlja u Bajnoj Bašti nema radiologa, ova zdravstvena ustanova angažovala je radiologa iz Užica koji je dolazio subotom i nedeljom kako bi obavljao ultrazvučni pregled dojki kod žena. Sve to omogućeno je uz pomoć Predraga Jovanovića, direktora i vlasnika firme Rolomatik. Kaže direktorka Doma zdravlja Lidija Šarac. Ja zaista dugujem veliku zahvalnost za ove preventivne aktivnosti koje smo uspeli da obavimo u prethodnom periodu, znači što se tiče otkrivanja ranog karcinoma dojke. Mi nemamo radiologa, mi smo angažovali tim koji, odnosno radiologa koji je dolazio vikendom i radio preglede, ultrazvučne preglede dojki. To je samo jedan od elemenata skrininga karcinoma dojki. Planiramo da zovnemo i da tu dođe i pokretni mamograf. Što je jako važno jer određeno je preko 300 pregleda žena. Koleginica je dolazila redovno sredom, ali dolazila je subotom i nedeljom i primala žene. Naravno, ono što je meni posebno drago da je odaziv žena bio izuzetno veliki, da su dolazile već rano ujutru da se pregledaju, zato što je jako teško privatno to sve organizovati ili dobiti uput za takve preglede s obzirom na opterećenost zdravstvene službe, ali s obzirom i na cenu privatnih pregleda. Mi smo u tim pregledima dijagnostikovali i više početnih karcinoma, znate, i čak i jedan, ali ovo je bilo sigurno jedno 5-6 početnih karcinoma dojke, što znači mnogo i za te ljude, i za te žene koje će moći na vreme da dobiju odgovarajući tretman i da na vreme reše problem, znači problem je u tom slučaju rešiv. Pored screening pregleda dojki, već u prvoj polovini januara u planu je da se sprovede screening pregled debelog creva i depresije. Preventivni rad je nešto što ćemo raditi i u narednom periodu, što nam je cilj da napravimo što većeg broja ljudi u prevenciji kako karcinoma dojke, tako karcinoma debelog creva. To je nešto što planiramo već početkom sledeće godine da uradimo. U tim screening pregledima koji će biti besplatni, radit ćemo i screening na depresiju. Znači, sve su to jako, jako bitne stvari da bi mogli imati jednu dobru sliku o stanju zdravlja naših građana u nekim vrlo osetljivim sferama i da bi mogli na vreme reagovati. Znate, sve što je na vreme može da se ispreči i uspešno izleči. Ovom prilikom hoću da se zahvalim i još jednom direktoru Rolomatike, da pozovem druge privrednike koji bi nam pomogli, jer zaista ne postoji u ovom trenutku sredstva zdravstvenog centra, niti postoji drugi način da mi organizujemo ove screening preglede. U planu i ministarstva za sledeću godinu su ti preventivni pregledi, ja verujem da će se i oni maksimalno uključiti u ovaj rad, ali naravno svaka pomoć ljudi dobre volje nam je itekako dragocena. Ja za sve ljude koji su napravili bilo kakve donacije Domu zdravlja hoću da se zahvalim, jer to nama mnogo znači, pre svega u interesu, kažem, naših pacijenata i ovog grada. I naravno, htjela bih svima da čestitam novu godinu, da poželim da nam sledeća godina bude lakša, da konačno bude proglašen kraj epidemije, a takođe i da ljudi, što kažem, malo povedu računa o svom zdravlju, da bude što manje ljudi koji traže zdravstvenu pomoć.